Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo kvadratne jednačine. Odredi razliku manjeg i većeg rešenja jednačine, pa nam je zadata ova kvadratna jednačina. Direktno ćemo rešavati preko formule, dakle x1,2 je jednako minus b plus minus kvadratni koren b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Samo da odredimo šta je a, šta je b, šta je c. Dakle, a je koeficijent ispred x na kvadrat, pa će to biti 3 minus 2 korena iz 2. B je koeficijent ispred x, dakle koren iz 2 minus 1. I c je, dakle, ovaj slobodni. Vodite računa na znak ispred, dakle, i on se prepisuje. A i b su nam pozitivni, a c nam je, dakle, negativan. Pa će x1,2 biti jednako minus, otvorimo zagradu, koren iz 2 minus 1 plus minus, kvadratni koren prepisujemo. Dakle, imamo koren iz 2 minus 1 pa sve to na kvadrat, minus 4 puta, a nam je 3 minus 2 korena iz 2, a c nam je minus 2. Pa sve to kroz 2 puta, dakle, a nam je 3 minus 2 korena iz 2. Sad, x1,2 će biti jednako minus koren iz 2 minus 1 plus minus, ovo sada sređujemo, dakle, imamo kvadrat binoma, koren iz 2 pa na kvadrat, minus 2 puta koren iz 2 puta 1 i plus 1 na kvadrat, minus, sad će ovdje biti plus jer minus 4 puta minus 2 je plus, dakle plus 8 puta 3 minus 2 korena iz 2, pa sve to kroz 2 puta 3 minus 2 korena iz 2. Sad x1,2 će biti jednako, oslobodit ću se ove zagrade, kvadratni koren prepisujemo, koren iz 2 pa na kvadrat je samo 2, minus 2 korena iz 2, plus 1, plus 8 puta 3, 24, minus 2 puta 8, 16 korena iz 2, pa imamo ovu razlomačku crtu, 2 puta 3 minus 2 korena iz 2. I sad x1,2 će biti jednako minus koren iz 2 plus 1 plus minus. Kad sredimo ovo, 2 plus 1 je 3 plus 24, to je 27. I minus 2 minus 16 je minus 18 korena iz 2. Razlomačka crta, prepisat ću ovo 3 minus 2 korena iz 2. Gore bi mogli da izvučemo 9 ispred zagrade, pa ću ovo prepisati, dakle ispod korena 9 puta, u zagradi ostaje 3 minus 2 korena iz 2. Isto kao i dole. 3 minus 2 korena iz 2. Ajmo, koren iz 9 mogu odmah da izvučem. Sada vidimo šta ovdje mogu da uradim. E, 3 minus 2 korena iz 2 nam je ispalo ispod korena. 3 minus 2 korena izdvajamo ovako sa strane. Mogla bi trojku da zapišem kao 2 plus 1. Pa bi u tom slučaju imali, dakle ovo bi bilo jednako, 2 minus 2 korena iz 2 pa plus 1. Dakle ovako ga rastavimo. I sad, kad bi ovo bilo kvadrat binoma, ovo bi bio prvi na kvadrat, ovo drugi na kvadrat, što znači da je to u stvari koren iz 2 minus 1 pa sve na kvadrat. Eto, možemo tako da ga zapišemo i da se otarasimo ovog velikog
korena. Dakle, isto to radimo i ovdje dole u imenjacu. Dakle, x1, 2 će biti jednako minus koren iz 2 plus 1 plus minus 3 puta. Dakle, ovo sad drugačije samo zapišete. 3 minus 2 koren iz 2 je u stvari koren iz 2 minus 1 pa sve na kvadrat. Kroz 2 puta i ovdje ću staviti koren iz 2 minus 1 pa sve na kvadrat. I onda se koren i ovaj kvadrat ovdje skrati. Pa će x1, 2 biti jednako minus koren iz 2 plus 1 plus minus 3 puta koren iz 2 minus 1 kroz 2 puta koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat. I ajmo da vidimo šta ćemo dobiti. Pa možemo prvo rješenje odmah da ih odvojimo. Minus koren iz 2 plus 1 pa će biti plus 3 koren iz 2. Pošto je plus, dakle bit će ovdje minus 3. Kroz 2 puta koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat. Minus koren iz 2 plus 3 koren iz 2 je 2 koren iz 2. 1 minus 3 bit će minus 2. Kroz 2 puta koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat. X1 će biti jednako, ovdje mogu dvojku da izvučem, ostaje mi koren iz 2 minus 1 kroz 2 puta koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat. Naravno, ovo će se pokratiti i ovaj kvadrat 2 i 2, iza x1 mi je ostalo 1 kroz koren iz 2 minus 1. Ovo ću da racionališem sa koren iz 2 plus 1, koren iz 2 plus 1 i x1 će biti jednako. Dakle, uvek racionališete da ne bi ostao koren dole u imenjacu. Dakle, gore je ostalo koren iz 2 plus 1, a dole imamo razliku kvadrata, koren iz 2 na kvadrat minus 1 na kvadrat, pa je to koren iz 2 plus 1 kroz 2 minus 1, koren iz 2 plus 1 kroz 1, što je koren iz 2 plus 1. Dakle, x1 je koren iz 2 plus 1. Sad treba da odredimo koliko je x2. Dakle, samo stavljamo minus između. Minus koren iz 2 plus 1 minus, najde prepisat ću 3 puta koren iz 2 minus 1 da nešto ne pogrešimo sad na kraju. Pa ćemo x2 imati minus koren iz 2 plus 1 minus 3 koren iz 2 plus 3 puta 1, 3. Pa kroz 2 puta koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat. I sad kad koren izračunamo, minus koren iz 2 minus 3 koren iz 2 je minus 4 korena iz 2. 1 plus 3 plus 4. Pa kroz 2 puta koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat daje jednako, dakle x2 je jednako. Gore mogu da izvučem četvorku ispred, ali s obzirom da koren iz 2 treba da mi bude pozitivno, ja ću izvući minus 4, pa ću imati koren iz 2 minus 1, dole 2 puta koren iz 2 minus 1 pa na kvadrat, onda se ovo i ovo skrati kao i malo pre i mogu da skratim 2 i 4, gore će ostati minus 2 puta ništa, dakle gore ostaje samo minus 2, a dole koren iz 2 minus 1 i naravno mora i ovo da se racionališe i racionališemo sa suprotnim da bi dole dobili razliku kvadrata, pa imamo da je x2 jednako, dakle gore sad minus 2 puta u zagradi koren iz 2 plus 1, a dole kao i malo pre koren iz 2 na kvadrat minus 1 na kvadrat. Pošto smo već izračunali, znamo da je to kroz 1, dakle samo ću staviti kroz 1 za sada. I onda se i toga otarasimo, pa će x2 biti jednako. Ovo gore može slobodno da se pomnoži, minus 2 koren iz 2 minus, evo pogrešila sam na kraju, dakle minus 2 puta 1 je 2. I ovo će biti, dakle, to drugo rješenje. Dakle, mi treba da odredimo razliku manjeg i većeg rješenja.
S obzirom da je ovo prvo, da kažemo, negativno, minus 2 puta koren iz 2 plus 1, a gore smo dobili samo, kako se sećam, koren iz 2 plus 1. Dakle, ovo drugo je manje, pa računamo x2 minus x1, i to će biti minus 2 koren iz 2 minus 2, minus, otvorimo zagradu, koren iz 2 plus 1 je drugo rješenje. Ovo će biti minus 2 koren iz 2 minus 2, minus koren iz 2 minus 1. Ovo će biti jednako minus 2 koren iz 2, minus koren iz 2 je minus 3 koren iz 2 i minus 2 minus 1 je minus 3. Naravno, ovdje se izvuče trojka, minus 3 ćemo izvući, ostaje koren iz 2 plus 1 u zagradi. I ovim smo rešili i ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!